Danas pripremamo kolač sa jagodama. Tako lagan i osvežavajuć, svima će vam se dopasti, pogotovo sada kada kreću topli dani. Može se praviti i sa drugim voćem. Umutiti 5 celih jaja. Sa 5 kašika šećera. Dodati 3 kašike mlijeka i 3 kašike ulja. I potom 5 punih kašika brašna. 10 grama praška za pecivo i možete dodati mrvice čokolade ili iseckanu čokoladu, ovako otprilike 1 šaku. Podmažite tepsiju dimenzije 30x25 sa malo ulja i brašna. Istresite testo i pecite sada u zagrejanoj revni na 200 stepeni dok fino ne porumeni, oko 20 minuta je meni trebalo. Zatim umutite 500 grama šlaga sa 500 ml jogurta i dodajte 3 kašike šećera u prahu. Sve izmiksajte. Miksajte jedno 5 minuta i potom dodajte 2 kesice želatina koje ste pripremili po ukustvu sa kesice. Znači želatin prvo malo rastopite sa malo vode i ostavite da nabubri i zatim ga rastopite na laganoj temperaturi i ubacite u fil. Iseckajte oko 300 grama voća, ja sam koristila jagode, izmešajte i prelijte preko prohlađene kore. Ostavite sada da odstoji jedno pola sata u frižideru, zatim ukrasite po želji, možete jagodama ili iseckanom čokoladom ili samo ovako ostavite, bez dekoracije. I to je to. Kolač ide sada da se dobro stegne na par sati ili najbolje do sutradan i možete fino uživati u njemu. Dragi moji, nadam se da vas je dopao današnji recept. Ako jeste, kliknite like i ostavite mi sve neki komentar ili bar neku srculince. Mi se vidimo u nekom od narednih videa. Recepte delite, isprobavajte i nastavite dalje kuvati sa mnom. Ljubim vas sve puno, vaša Ivana.